Volek Smiljku tiho bez panike. Sve je znala ta iz botanike. Misli Smiljka da sam i ja biljka, priželjkuje da me isprsuje. Zagledak se kasnije u curu koja voli sport i fiskulturu. Vredna, tačna, sve drži ko pod konac, trčak za njom kao maratonac. Nekada sam stihove, voleo sam školu i u školi. Znao od početka do kraja i verujem da danas među vama ima onih koji znate ovu pesmu ili možda neku drugu mog današnjeg gosta, jednog od najproduktivnijih i najčitanijih pisaca za decu i omladinu. Čovek koji je dobio gotovo sve nagrade koje se dodeljuju u oblasti dečijeg stvaralaštva, Slobodan Stanišić, pisac, novinar, dramaturg, karikaturista. Dobro jutro. Dobro jutro. Koliko sjajnih, ajde možemo tako kažemo, likova u samo jednom čoveku. Pa kako vi sve to izdržavate, gospodine Stanišić? Pa ne znam, teško je, ali nekako se može. Nekako se, što kažu, u Čačku borite sa tim. Moram da vam kažem, najviše mi nedostaje što nema tih susretanja sa decom. Nekako ih je bilo kroz ceo život, u stvari ne znam koliko, bezbroj hiljada. Kako ste vi sada organizovali svoj život? Nema tih, nažalost, susreta sa decom. Negde smo svi na distanci jedni od drugih. Znate kako, kad je jedan put nastupilo neko ovako zlo vreme, moj dobri, dragi prijatelj, Dobrica Erić, je rekao, sad je vreme da se povučemo u kuću, da pišemo i da spremamo za neka bolja vremena. Tako da je to vreme, malo uz knjigu, malo uz kompjuter. Malo prelistavam stare znanje. Nećete verovati, ovih dana sa velikim pijetetom čitam mog takođe dobrog prijatelja, starog dobrog pesnika Miku Antića. Sa uživanjem čitam, zato što imam i neki poseban odnos. Mi smo se dosta družili poslednjih 10 godina njegovog života i bio sam prisutan stvaranju nekih pesama. Ko je, na primer? Naprimjer, jedno jutro sam došao, ja sam uređivao Neven posle njega. Znamo sve. I Mika me pozove da svratim, da dođem, on kaže, ja celu noć sam pisao, a bio je nespavač. Mogao je da je odlazi da se umije i pogledaj. Ja pogledam na njegovom stolu išarano, ispravljeno, bezbroj puta doterivano pesma i piše, ne pitaj me, parafraziraću, to je bilo pred 30 godina, možda i koja više. Ne pitaj me zašto su, otkud meni u toj duši zlatni zubi. To sam svitanje ugrizao, to mi jutro usne ljubi. Parafrazirao sam. To je baš jedna lepa anegdota za pamćenje. Sad rekli smo, nažalost, nema trenutno tih druženja i susreta, ali kada vas Slobodane sretnu sada na ulici ljudi koji su kao ja rasli uz vaše pesme. Šta vam kažu? To su sad već generacije i generacije. Prvi će kažu, sećamo se onih vaših susreta ili kažu, jeste vi onaj što je crtao? Sam ja crtao na književnim susretima. Onda bude, ovo je moja supruga. Ovo je moja supruga, koleginica arhitekta ili ovo je moj suprug, inženjer Marković. Jako je lepo sresti ih. Kako da vam kažem, oni svi misle da sam ja njih upamtio. I jesam. Naročito te koji su pisali pesme i dobijali nagrade. Ali se ta deca kad porastu malo promene, obradate, obrkate, pa moraju da se predstave. Moraju, puste kako se zove bradu. Rekli ste mi već, Dečiji list Neven, časopis Lenji Gaša, Zmaj, urednik programa 202, programa za decu i mlade RTS-a. I znate kako, gospodine Stanišiću, stalno slušamo kako se menja omladina, ništa nije kao što je bilo, a vi ste nam nekako najbolji možda svedok za to. Koliko se zapravo omladina menja? Ništa to nije istina. Po mom iskustvu, mladi su mladi. Naravno da oni hoće da promene svet. Naravno da oni imaju svoj pogled na svet. Naravno da danas imaju mobilne telefone. Ali to je nekako sve u duhu vremena. Ali mladost je u suštini u jednom pogledu uvek ista. Uvek je naprednija i uvek je korak ispred svog vremena. Uvek je ispred nas. A kako vi uspevate da pratite tu mladost? Evo ja u rukama držim Tango za usne. Ovo je četvrti deo Strniša Lipić, ili tako beše? Strniša Lipić, to je četvrti nezavisni deo. Znate kako, to je jako dugo trajalo. Tango za troje, prva knjiga, pisana je negde 90. godina prošlog veka.
Tačno je, nagradu politike Zabavnik dobila je 1993. Sam bio jako ponesen. Nekako je ta knjiga čudno doživljena, čudno prihvaćena. Tu se događalo ovo što me pitate, da susretnem na ulici, da me pitaju zašto je ovo, zašto je Dragan, njegov najbolji drug, preminuo. Nikada vam neću oprostiti što ste ga ubili. Pa nemojte, molim se. Tako da je nastao i drugi deo koji je još ljubavniji, koji je tako dosta prihvaćen. Zvao se Sedmo nebo. Sad je tango na Sedmom nebu. Vulkan je odlučio, uredništvo Vulkana, da objedinimo jednim naslovom, tako da i treći deo je tango po žaru. Dosta je vreo. Ali da bi sve bilo zaokruženo, da se napiše i četvrti deo. To je ovaj ovde, koji će biti, moram da vam kažem, on će biti uz ostale dečije knjige 20. na dan dece. E, pa sad hoću o tome, nego samo pre toga da kažem da ne sudimo knjizi po koricama. Nećemo zaboraviti. Hollywoodska korica. Hollywoodova ide sa... Pa znate kako, Staniša želi da bude glumac. I njegova mašta radi i vodi na tu stranu da on jednoga dana ode u Hollywood i da postane glavna hollywoodska zvezda. To je bilo veoma moderno krajem prošlog veka, odavno i na malo ranije. I ta njegova želja, nekako to je ona obavezna scena. To mora nekako da se dogodi. Zato je na koricama. Da li se dogodilo, vidjet će ovi koji pročitaju. Moram da vam kažem, pročitao sam skoro i tu knjigu. Mislim da je jako podesna za ovo vreme povlačenja u kuće. Dosta je ljubavna i pomalo humoristička. Ima dosta mesta gde se može opustiti od srca i opustiti. E, sad ono o čemu smo krenuli da pričamo, 20. novembra se obeležava Svetski dan deteta. I šta biste vi tom prilikom, se organizuje jedna vrlo zanimljiva akcija u vašoj izdavačkoj kući, i šta biste vi poručili svoji deci koje nas gledaju? Vulkan daje velike popuste na sve dečje knjige. 20. u taj čast dečijeg dana. Mislim da je to najlepši dan u godini. Ja i dalje mislim da su nam deca najvažnija, da im treba ne jedan dan, već svaki dan posvetiti najviše pažnje. Znači, bit će veliki popust na sve dečije knjige na Vulkanovom sajtu, za one koji će tu da potraže, ili u Vulkanovim knjižarama. A to je ono što će obradovati deca. Ovo sad imaju raspuste, sad imaju... Sad imaju vremena onoliko i da ga iskoriste baš za čitanje. Bilo je zadovoljstvo i čast razgovarati sa vama ovog jutra. Nadam se da ćemo se družiti ponovo. Prija nam vaša energija. Hvala. Najlepše je bio ovo čuveni Slobodan Stanišić uživo u Probudi se.